Mali, ćao. Ćao. Kako se zoveš? Sergi Patić. Da, ovo je koja generacija, kadeti? Petliće ili... Pa, mi nemamo neku... Da, jeste igrali do sad? Prvo? Pa, ja sam igrao tim par utakmica. Koliko si vremena u Radničku? Mesec dana. Mesec dana, odlično, ali da budeš radovan. Pa, ja idem svaki dan u, da, na trening. Škola? Pa idem. I sve okej u školi? Da. A? Sutra pa dobro, sad ćemo da krenemo, nisam išao do sada, sad ćemo. Ajde, samo napred. Da.